Pirotski radnički savladaju petak Dinamo iz Vranja sa 1-0 i tako osvojio izuzetno važne bodove za nastavak prvenstva. Veli su u ovom susretu bili bolji tim, više napadali, ali su gosti imali izglednije prilike. Dimitrov je u 63. minutu uzdrmao stativu. Radoče je u 80. minutu bio oči oči sa golmanom Trkuljom, ali je čuvar mreže Radničkog sačuvao svoj gol. I onda u 83. minutu trenutak odluke. Posle prekida i centrašuta Mirkovića, najniži fudbaler Radničkog Milenković dobro se snašao u 16-tercu i postigao gol za zlata vrednu pobedu. Sve ovo ostalo je u senci ostavke koju je odmah nakon utakmice podneo trener Radničkog Dejan Čelar. Možda je malo neočekivana odluka i sada posle pobede ovaj rezultat ne bi uticao na nju. Upravo sam saopštio momcima, sigurno da im nije lako i da je šok. Želeo sam da im čestitam prvo na ovoj pobedi, onda da im kažem kako stvari stoje. Doneo sam tu odluku sam, odlučio sam to pre nekog vremena. Nisam želeo da odem ranije, zato što nije tajna da sam jako povezan sa ovom grupom i da imamo odličan odnos i da sam zbog njih ostao malo duže nego što bi trebalo. Čelor objašnjava razloge za prekid saradnje sa Pirotskim Radničkim. Ovo je samo moja odluka i verujem da čovek koji želi da vodi slobodan život treba da donese svoje odluke sami po svojoj emociji i osjećanju. To osjećanje moje pre nekog vremena mi je reklo da je vreme da se sklonim, iako mi je jako prijatno i jako mi je veliko zadovoljstvo da radim u Radničkom. Zašto sam doneo tu odluku? Prosto ušao sam u jednu zonu komfora ovde i to nije dobro za čoveka koji želi da gradi karijeru. Ono što je poslednje i s ovim završavam, što želim da podelim s vama, to je moja emocija i moj osjećaj kada prođem pored fabrike Tigar kolima i kad ulazim u tunel, imam osjećaj da dolazim kući. I to je osjećaj koji se ne kupuje novcem ili statusom, to je osjećaj koji se kupuje ljudskim emocijama, gostoprinstvom, poštovanjem i ja sam to osetio od prvog dana ovde. I zaista sam ovu epizodu svoje karijere gledam kao uspešnu i nadam se da ovo nije zbogom nego doviđenja. Tokom svog mandata u Radničkom, Dejan Čelar je ostavio utisak gospodina trenera. Tako je otišao, sa stilom pobedom protiv Dinama. Ko će biti njegov naslednik, ostaje nam da vidimo. Već se licitira sa nekim imenima, ali odluka još uvek nije doneta. Uprava Radničkog će morati brzo da reaguje, jer Bela je već tokom vikenda očekuje nova utakmica. U Pirotu gostuje lider prvenstva Kabel iz Novog Sada.